Biruska nova snaga smatra da je napravljena velika greška na konstitutivnoj skupštini kada nije usvojen poslovnik o radu, što je po statutu i po poslovniku bilo u obavezi da se desi i danas na ovoj skupštini gde se praktično formiraju organi upravljanja grada Pirota ne bismo imali ovakve smetnje i ovakve probleme. Principijelno nećemo da glasamo i ne možemo da glasamo za nešto što se u poslovniku zove predsednik opštine, što se nešto u poslovniku zove zamenik predsednika opštine, opštinsko veće. Mi smo dobili status grada, statut postoji, mi smo glasili za taj statut, mi smo podržali takav statut, prosto ostaje nejasno kako možemo posle proglašenja statuta u službenom glasniku da nemamo poslovnik na osnovu kojeg ćemo se danas ponašati i na osnovu kojeg ćemo danas raditi. Osnovno pitanje, ako smo dobili status grada, zašto se ne ponašamo kao da smo u gradu? Naravno, to kažem simbolično.